U junu 1961. godine u Beču na 9. kongresu Međunarodnog pozorišnog instituta tadašnji predsjednik Arvi Kivima iz Finske predložio je da se kao Svetski dan pozorišta slavi dan za kada je najavljeno otvaranje Teatra nacije u Parizu 27. marta iduće godine. Poruka koja se čita više od 60 godina prevodi se na više od 20 jezika, čita pred desetinama hiljada gledalaca u pozorištima, štampa i emituje u stotinama novina, časopisa, radio i TV stanicama na svim kontinentima. Svake godine tu poruku piše jedan od poznatih svetskih pozorišnih delatnika. Ove godine poruku je napisao Jon Fosse iz Norveške, dramski pisac, dobitnik Nobelove nagrade. Ja neću ovom prilikom čitati poruku, ali samo ću reći da ona počinje i završava sa rečima umetnost je mir. Očigledno je na svetskom nivou sva ova ratna dešavanja koja gledamo na TV-u su dosta doprinela tom nekom i kulturnom pa i pozorišnom uzdrmanom tlu, no definitivno mislim da je mir preduslov za sve ostalo. Umetnost, dobra umetnost, uspeva da na svoj predivan način poveže nešto potpuno jedinstveno sa univerzalnim, navodi u poruci Jon Fosse. Kada su Churchillu predložili da zarad ratnih dejstava skine novac od kulture, a kada je on svoje ministre pitao zbog čega se onda borimo. Znači, bez kulture mi nemamo identitet. Možemo imati svo blagostanje, možemo imati svo blago, ali bez kulture identiteta nema. Narodno pozorište Pirot se, znate i sami, trudi apsolutno da održi ne samo neki svetski identitet, ne samo neki lokalni identitet, nego prosto se trudimo da zadovoljimo ukuse, pre svega ukuse svake vrste publike, a onda negde da čačnemo i negde gde ne treba možda da se previše čačka, ali dobro, mi to volimo da istražujemo. Svetski dan pozorišta Pirotski teatar obeležava igranjem hit komedije Švaljerancija. Predstava Ružno pače igra se 28. i 29. marta u prepodnevnim terminima.